Ćao svima, Nenad M ovde, iako nemam pojma zašto nosim ovaj glupi šešir. U stvari znam, zato što sam ga slučajno našao i onda je bilo fazonski kao ajde da ga stavim. Tako da ovo je još jedna emisija pitanja i odgovori gdje ćemo odgovarati na vaša pitanja. A ja ću se truditi da ovoga puta ne ponavljamo pitanja koje su već bile u prethodnim pitanjima i odgovorima. Već ćemo čitati nova pitanja i još jedna jako bitna stvar je ta što mi je jako drago da ste počeli da koristite hashtag #mediapitanje i time mi olakšali da pronađem vaša pitanja. Idemo na džingl pa krećemo. I krećemo sa pitanjima. Prvo pitanje je od Danijele Rakić, kaže da li si imao neko horor iskustvo i ako da, kako? Već sam odgovorio na pitanja, tako da ću izbjegavati da odgovorim na ovo pitanja koja su već bila. Ali eto, neću reći recimo da li sam imao neko horor iskustvo. Zadnje recimo što me onako baš uplašilo, to jeste moje ćebe. Gledao ja neki film i znaš, pokrio se s nekim ćebetom i posle kada se završio film ja ostavio to ćebe na toj fotelji. I posle kada sam ušao ponovo u tu sobu, to je bilo... Pošto je bilo mračno u sobi i ja palim svijet, to je bilo... Nenade, to je samo ćebe. Tako da, pošto je na ćebetu bilo kao neko sunce, onda kako sam ja bacio do ćebetu, izgledalo kao da neko sedi na toj fotelji, još ono sunce, oči i užas. Tako da, to je bilo zadnje strašno neko iskustvo. Stefan Cvejanović kaže, da li možeš da nam ispričaš tvoj najstrašniji trenutak? Evo, već sam to ispričao. Ne znam da li je ovo pitanje bilo na kanalu, zato što sam nov, samo tako nastavi. Bilo je ovo pitanje, evo već sam odgovorio i Danijeli, tako da eto da se ne ponavljamo. Pozdrav za Stefana. Amar kaže, možeš li da nam ispričaš svoj najstrašniji trenutak u svom životu i može pozdrav, najbolji su pozdrav za Amara. Već sam nešto ispričao, tako da, ali ono, najstrašniji trenutak, sad baš nešto ne mogu da se setim, ali eto, to je neko poslednje, ono, strašno iskustvo koje mi se dogodilo. Marko Gotić pita, odakle ti ideje da snimaš i šta te inspiriše? PS kanal je odličan, retko ima takvih kanala na YouTube-u, samo tako nastavi. Pozdrav za Marka, Media pitanje, čak i koristio hashtag, mnogo mi je drago što koristite hashtagove. Šta me inspiriše? Pa mislim da sam to već rekao u nekom od prethodnih videa. Inspirišite me vi najviše, vaši predlozi, vaši komentari, vaše pohvale, vaše kritike, uopšte, znači, ono, kad vidim nove subscribere, kad vidim ono da mi se povećao broj subscribera, to mi je ono najveća inspiracija da snimam. Inače, pitanje je, šta je još pitao, odakle ti ideja da snimaš? Ideju, pa ja realno snimam od 2007. Međutim, nijedan kanal mi nije uspeo kao ovaj. Realno nisam se nikad ni trudio nešto oko tih kanala, tako da od prošle godine sam otvorio ovaj kanal i ideja mi je bila da počnem da snimam neke skečeve. Međutim, izbacio sam par tako nekih snimaka i gledao koji će snimak biti najpopularniji. Ispostavilo se da ti snimci vezani za te misterije ljudi najveće da vole da gledaju, onda sam nastavio da snimam to. Tako da, eto, odatle mi ideje, da tako kažem. Marko također kaže, odgledao sam svaki tvoj klip, nisi odgledao, jer da si odgledao znao bi da je ovo pitanje bilo u prethodnim pitanjima i odgovorima. I kaže, svi su bili odlični, mislim da si čak bolji i Muđe, pa dobro, Muđe je gamer, ono, tako da, ali hvala, mislim, hvala. Luka Kovačević kaže kako si došao na ideju da snimaš baš horor priče, evo već sam odgovorio na to pitanje. Ko ti je bio uzor? Već sam odgovorio. Pa si ti počeo da radiš. Da li si mislio da će mnogo više, da li si mislio da će biti mnogo više subscribera? Realno, nisam očekivao ni ovoliko subscribera, ali ono kada je krenulo to da dobijem subscribere, rekao, bože, ako ovako nastavi ja ću imati 10.000 do rođendana, tako da mi je bio ono neki cilj da imam tih 10.000 do rođendana kanala, međutim, to baš i neće da se ispuni, ali nema veze, ono, drago mi je da, kako se sve odvija polako, ali, otvija se, ne stoji u mestu, to hoću da kažem. Andrija Nikolić kaže, jer propao projekat
vezan za snimanje horror igrice, inače samo tako nastavi najbolje s tim. Nije propao taj projekat, samo je na stand-by zato što sam, znači kompjuter, nije mi baš nešto super da bih mogao da snimam, mada mislim da nije do mog kompjutera nego do programa za snimanje, tako da dok malo to ne sadim neće biti gameplayeva. Veljko Radmirović pita, da li ćeš snimati o nadprirodnim bićima, na primer Suma, ne znam šta je to, i da li se tako čita, vampir, domovnik i na kraju napraviti serijal nadprirodnih bića slovenske mitologije. Ima puno tih nadprirodnih bića slovenske mitologije koje sam snimao na kanalu, tako da već ima dosta klipova, a i biće još naravno, tako da biće u svakom slučaju. Hvala Veljko na pitanju. Kada će biti neko druženje u Kragujevcu? Pita Jovan. Ja bih najradije organizovao jedno druženje ovdje u mom gradu, Kruševcu, ali prosto ja ljudi nisam toliko popularan da bih sad tu organizovao neko okupljanje, mada vrlo bih rado organizovao neko okupljanje ne samo u mom gradu nego uopšte i u drugim gradovima, ali smo imali već jedno video druženje i bit će ih još, ne znam kada, ali bit će ih. Da li ćeš snimati o zombi apokalipsi? Što se tiče zombi apokalipse, bit će neki klip o tome, a bit će nešto uopšte o zombijima. Ja sam već tražio dosta toga o zombijima, već duže vreme i ništa nisam našao, pošto svi znamo da su zombi ono kao jedu mozak, kako te ugrizu, onda ti postaješ zombi. Međutim, ja sam dosta članaka našao koje baš nešto nemaju veze sa takvim stvarima o zombijima, tako da mi nisu bila zanimljiva, ali trudit ću se da pronađem nešto konkretno o zombijima i bit će nešto o zombijima. Da li, to je inače pitao Dimitrije Todorović, a Mihajlo Erić pita da li ćeš ikada napraviti M-Media mreža majice? Odlično pitanje. Ja sam već sklopio saradnju sa jednom štamparijom koja to radi i ponudili su mi super cenu, mislim da kad bude to krenulo, da će te majice biti najjeftinije majice koje nude youtuberi, ali problem je do mene jer ja treba da uradim dizajn tih majici, pošto sam imao nešto lenje u zadnje vreme, ali potrudit ću se recimo za rođendan kanala da budu da podelim zapravo nekoliko majice, da li ću posle toga pustiti kao da u prodaju te majice, to ćemo vidjeti, ali u svakom slučaju će biti majice, sad ne mogu tačno ti kažem kako, jer nemam prosto ideje za dizajn majice. Ako imate ideje, pišite u komentarima, to je najbolje. Mirat Boja kaže, da li se bojiš mraka i veruješ li u paranormalno? Ne bojim se mraka, a da li verujem u paranormalno? Pa ima tu nečega, sad ne mogu da kažem baš da verujem u sve te priče i sve te stvari koje postoje paranormalne, ali definitivno ima nečega. Odakle ti inspiracije da snimaš horor priče, pitao Luka Pantelić. Već sam odgovorio, ali hvala na pitanju u svakom slučaju. Ivan pita da li si se piše odvojeno, Ivane, da li si ikada zamišljao da ćeš zanimati horor i da li ćeš snimati Five Nights at Freddy's? Snimat ću, a da li sam ikada zamišljao da će me zanimati horor? Pa ja sam od uvijek volao horor filmove i horor stvari, tako da, da li sam zamišljao sam. Laki pita koji program koristiš za editovanje, a koji za editovanje glasa. Koristim nekoliko programa za video editovanje, najčešće koristim Vegas, After Effects i, kako se zove, Cinema 4D, da. A što se tiče audio obrade, koristim Sound4G. Moj omiljeni program, znači već dugo godina još koristim ga još od verzije 6, ja mislim. I super je program, tako da taj program koristim za obradu. Jako prosto izgleda, ali svašta može tu raditi sa tim programom, tako da moje preporuke su taj program. A postoji još jedan program koji je besplatan, inače Sound4G nije besplatan. Postoji još jedan program koji je besplatan, ali ne znam kako se zove, nešto na A. On je isto okej, za neku osnovnu obradu, nešto na A. A inače ranije sam koristio Fruity Loops, međutim on je za nešto komplikovaniju
obradu zvuka, čak možete da komponujete sa njim, ali ne koristim ga više jer je on baš za neku ozbiljniju audio produkciju, a meni baš ne treba trenutno neka ozbiljna audio produkcija. A Stefan pita, jesi li se nekada uplašio dok si snimao istinite priče? Da, više puta. Dešavalo mi se, mislim da sam već i odgovorio na ovo pitanje, ali eto, ponovo ću. Više puta mi se dešavalo da počnem da snimam, onda pauziram snimanje, pa snimim projekat i onda sutra nastavim po danu i tako odugovlačim. Po nekoliko dana snimam jednu priču, pošto uhvati me neka jezera i tako da da, u principu da. Samel pita da li ćeš snimati neku epizodu od 15 ili 20 minuta o duhovima ili paranormalnim stvarima. Molim te, stavi moje pitanje u klipu, evo. Pa da, mislim da već imaju nekoliko klipova na tu tematiku od 20 minuta, ali bit će ih sigurno još. Nina, Ninu, koja pita gde nalaziš te strašne priče? Google. Marko Karolić, inače Marko Karolić je trebao da dođe pre neki dan kod mene, ja sam trebao da ga iskoristim da snimimo zajedno ponovo pitanje i odgovori, ali njemu su bili bitni čvarci, tako da Marko. Samo tako nastavi, kaže, svaka čast, pitanje za tebe, gde vidiš sebe u narednih 5-10 godina? Očekujem poziv za gostovanje kad stigne kamera, načekat ćeš se Marko za to. Gde vidim sebe za 10 godina, na primer, pošto tada imati koliko, 33, tako da, u svakom slučaju, nadam se da ću imati ženu, decu, tada, pošto to je već 33 godina, A za 5 godina, pa ja se nadam da ću za 5 godina biti, recimo, jedan od poznatijih youtubera i da ću možda ići na Balkan Tube Fest. Ići ću sigurno, tako da, ići ću. I možda da, eto, recimo, za tih 10 godina možda ću da idem na Vitkom. Tako da, eto, vidim sebe, recimo, među poznatim youtuberima za 5-10 godina. Ne za 10, za 5. Da li će biti još giveaway-a, pita Marko Stojaković. Biće, naravno, uvijek će biti giveaway-a. Krajem novembra ide jedan veliki giveaway, pošto je krajem novembra rođendan kanala, a i ujedno će biti i moj rođendan. Tako da, eto, bit će jedan najveći giveaway do sada. Aleksandar Aca Jovanović pita, koji je tvoj omiljeni klip? Mislim da sam i to već odgovorio u prethodnim nekim pitanjima i odgovorim, pa John Titor, onaj klip i one paranormalne svetove, to mi je bilo zanimljivo da snimam. Ali verovatno ima još neki da mi je omiljeni, ali eto, odakle ti ideja da snimaš? To sam već odgovorio, gde nalaziš sve te priče? Google, ima jedan forum, moram da ispričam, kada sam bio mlađi, ima jedan forum koji se zvao Extra Cafe i tamo sam ja puno vremena provodio i pošto sam kao se tad bavio nekim web dizajnom, na tom forumu je bio deo gde ste mogli da postavite pitanja ako vas nešto zanima oko bilo čega. Ja sam tu stalno postavljao neka pitanja, dok jedan, verovatno sam ga smorio više sa tim pitanjima. Jedan korisnik tog foruma mi je rekao, brate, Google nije tvoj neprijatelj. Tako da, u principu, ako nešto ne možda nađete, Google nije vaš neprijatelj. Tamo ćete sve naći. I to mi je ostalo onako u sećanju baš. Šta? Jesi li doživao neku paranormalnu pojavu, već sam odgovorio. Obožavam te R. Hashtag obožavam te R. Hvala. Uroš pita kada ćeš username 666 da snimiš. Pozdrav. Pozdrav Uroše, već sam tražio puno članaka o tome i nijedan članak nisam našao na našem jeziku. Ali i onda kada sam našao neke članke po drugim sajtovima, kada sam ih preveo, nešto mi se iskreno nije mi bilo nešto zanimljivo to da snimim, tako da uopšte nije zanimljiva priča. Ali, verovatno je vama to zanimljivo, verovatno ću snimiti uskoro, ne znam kada, ali bit će. Meni recimo ta priča uopšte nije zanimljiva. Ljudi, hvala vam puno što me pratite, znači, ne znam kako da vam zahvalim. Prešli smo 7000 subscribera, što je stvarno velika cifra za mene.
Uskoro vas očekuju još 2 projekta koje su u pripremi, negde od decembra kreću, tako da vidjet ćete. To je to, ne znam što bih mogao još da kažem, hvala vam na pitanjima, ako imate neko pitanje da postavite, za sledeći pitanje i odgovori, objavite bilo gde na YouTube-u ili na Facebooku koristeći hashtag #mmediapitanje. I to je to, do sledećeg videa, srdečan pozdrav!